To je potvrda da smo u bazu. Ajmo je sve, samo ovaj par minuta da se govorimo. Ovako, zagrijavanje komplet vodi kapiten ekipe. Znači, što god on radi, radite vi. Ako on krene u WC, pišati i vizanje. Znači, sve on vodi. Ja neću da se, ovaj miješam u zagrijavanje. Ja sam njemu rekao, prvo ćemo se istegnuti malo, pa ćemo onda zagrijati, pa ponovo šta vam smeta, rame, kuk, prepone, raste i onda ćemo raditi lopno. Ulaz, jedan, drugi šut, probajte sve, osjetite malo širinu dvorane. To je jedno. Druga stvar, ponovo vas molim, nemojte me tjerati da ja popijem još jedan papić, ja sam popio ja. Nemojte me tjerati sa svojim glupostima što se tiče tehnički. Može se reći i da se noši zipi i da se svašta ovaj uradi. Ali nemojte samo da nam se često dešavaju koraci. Donji vak, ajde. Može to. Ko je najbolji? Ko je najbolji? Donji vak! E, ali, kako mi je to,